Nizom manifestacija juče je obeležen Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama, uoči kojeg je rečeno da je u porodičnim svađama od početka godine ubijena 21 žena. Na nacionalnim medijima juče smo mogli čuti i podatak da, iako je broj smrtnih ishoda zastrašujući, smanjen je u odnosu na prethodnu godinu kada je ubijeno 46 žena. O situaciji u Valjevu po ovom pitanju razgovaramo ovog jutra sa Milom Grujičić, predsednicom Saveta za rodnu ravnopravnost. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro. Evo, malo zastrašujući podaci iz najave, juče je obeležen Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama, pa čuli smo neke statističke podatke, malo površne, ali dobro. Kakva je situacija u Valjevu po tom pitanju? Da li pratimo, tako da kažemo, statističke podatke Srbije ili smo ipak blaži? Pa, kad je taj najteži oblik nasilja sa smrtnim ishodom, eto, mi možemo da kažemo da smo tu imali sreće ove godine, da to nije bilo, ove godine nije bilo nijedan sa smrtnim ishodom, nasilje u porodici. To je jednim delom i zasluga rada službi koje se bave nasiljem u porodici. U Valjevu nasilje u porodici je broj prijava smanjen u odnosu na prethodnu godinu, da se ne bavim sa tačnim podacima, to nije toliko bitno u tim brojevima, ali je bitno da je, recimo, smanjen je broj prijava, ali je ono što je značajno kod tih prijava jeste da je od tih prijava svega jedna petina tih prijava procesuirana, odnosno podnete krivične prijave, i to je taj deo u kome postoji dosta prostora za rad. Službe koje se bave, policija, centar za socijalni rad, tužilaštvo, sudovi, zdravstveni centar i škola i opština i tako dalje, postoje, imaju dosta dobru saradnju, i to je u Valjevu jednim protokolom o saradnji, njihov posao je značajno unapređen, ali naravno ima puno prostora da bude još bolji. Tako da imamo taj slučaj da taj broj koji nije prijavljen, imamo jedan primer koji se uzima kao primer dobre prakse i zove se Zrenjaninski. On je, kaže da u slučaju prijavljivanja nasilja, da se ne ostane samo na tome da između žrtve i nasilnika, da reč na reč šta je ko, da li je bilo nasilje ili nije, Centar za socijalni rad pravi službenu zabelešku u tom slučaju i onda se time olakšava tužilaštvo da može da postupa u slučaju nasilja u porodici, i to je vrlo bitno da se žrtva ne povuče iz tog procesa koji je započet. To je dosta lepo ovako reći, ali nije tako lako isprovesti u delo. Žrtva, ako pričamo o tom Međunarodnom danu koji je bio juče, sada znamo da sledećih 16 dana je praktično 16 dana aktivizma kada se intenzivno priča o ovoj temi, koja je kod nas vrlo zastupljen, naravno, taj problem nasilja u porodici i u našem gradu. Jedna od stvari koja je bitna jeste da kažem da je, recimo, deklaracija koja samo o sebi, taj podatak dosta govori, deklaracija o eliminisanju nasilja nad ženama koja je doneta 1993. Ujedinjene nacije su donele tu deklaraciju, i 95. je doneta Pekinška deklaracija i 99. godine je Ujedinjene nacije su proglasile jučerašnji dan za dan borbe protiv nasilja. Treba da znamo da je nasilje kod nas ima istorijske korene, mislim, kao i svuda, ali kod nas pričamo sad baš o Srbiji, o Valjevu. Nasilje kod nas ima duboke istorijske korene. Kod nas je dugo nasilje smatralo kao potpuno prihvatljivim i društveno opravdanim oblikom ponašanja. Ono što je važno reći, mnogo važno, jeste da je 2002. godine, kada je u Krivičnom zakoniku članu 164 uvedeno da kao krivično delo porodično nasilje, tada je jasno stavljeno do znanja da porodično nasilje nije privatna stvar, nego da je država rekla da je to sankcionisano i nedopustivo ponašanje i da njemu moramo stati na put. Prvi način i najvažniji način za borbu protiv nasilja jeste stalna promocija, kao što je, na primjer, ovo putem medija, u borbi protiv nasilja, u stalnoj prevenciji. Žrtva nasilja
treba razbijati te razne predrasude koje postoje i stereotipe. Ja se izvinjam, a kada kažete jedna petina je procesuirana, ko je tu, da kažemo, kočio? Mislim, da li je za to, da kažemo, kriva žrtva ili sistem? Zašto nisu žrtva nikad ne može da bude, sve žrtva nikad ne može da bude kriva. Ovaj, to je moja duboko ubeđenje. Da, mislim, povlačenje žrtve možda. To je jedan, vrlo složen, složen proces. Ne bih rekla sad, to mi je prejaka reč ko je kriv, ali svi smo ovaj, kako se zove, u tom lancu krivi dovoljno. Ja mislim da je vrlo bitno da se te procedure ubrzaju koje postoje. Da se upravo ne bi desilo da žrtva može da se povuče, nego da se to dalje vodi po službenoj dužnosti. Znači, vrlo je važno da se dokazi koje postoje, da se oni pravilno evidentiraju, da postoji tačna procedura kako se to radi i ko to radi. Nekada davno, kad sam ja počela da se bavim ovim problemom nasilja, mi smo imali jedan u Filadelfiji primjer kako oni evidentiraju, znači od zdravstvenog centra kako se evidentira kad žrtva prvi put dođe sa povredama, kako se evidentiraju te povrede, tačno procedura kako se to radi, i posle vi ne možete da kažete da ta povreda je izazvana time što je žrtva pala sa stepenica, jer je očigledno, znači veštačenjem se vrlo prosto ustanovi, postoji, to je nauka koja kaže kako je došlo do neke povrede. Vrlo je važno, znači, te procedure, ta saradnja između institucija, da bi se taj proces ubrzao, da se ne desi da se proces vodi 3, 4, 5 godina, da kad se žrtva javi nekoj instituciji, da se ona uzme se zapisnik, evidentira se i vrati se u tu porodicu gde je ona, ovaj, gde je ona već bila žrtva. Moramo da kažemo, ovo je nasilje u porodici, se odnosi na sve članove te porodice, ali moramo da kažemo da je u 99% u tim slučajima nasilja žrtva žena. Žena je žrtva nasilja i nikako ne smemo da kažemo da je žena kriva zato što trpi to nasilje. Nikako. To je stereotip koji mora se razbije. Zašto žena ili zašto osoba trpi nasilje jeste pre svega zato što nema dovoljnu podršku. To je prvi razlog. Drugi razlog je zato što, mislim, ima mnogo razloga, ali jedan od razloga je zato što institucije sporo reaguju na taj problem. Treće, recimo, žrtva, mislim, ne po redu, ali jedan od razloga je zašto žrtva ostaje u nasilju je ta što ona ne vidi nikakvo rešenje za sebe. Onda, zato što se plaši za decu, zato što je sramota šta će neko reći. Ima mnogo razloga zašto žrtva ostaje u tom nasilju i žrtvi treba pomoći. Mi, nažalost... Kakva je podrška u Valjevu? Da, mi, nažalost, u Valjevu nemamo taj SOS telefon koji smo ranije imali. To je jedna vrlo, vrlo korisna, da kažem, jedan vrlo koristan institut, gde žrtva nasilja potpuno anonimno zove i potpuno priča sa anonimnom osobom, i tu se dešava, mnogo često nam se dešavalo. Nataša Perišić i ja smo učestvovali, recimo, upravljanju prvog SOS telefona, i Nataša Perišić je neko ko je napravio, recimo, lokalni savjet za rodnu ravnopravnost, neko ko je jako mnogo doprineo u borbi protiv nasilja, u toj celoj priči i pravljanju tih raznih protokola i tako dalje. Onda je stvar koju treba tu reći jeste da je žrtva nasilja se nekad prvi put javi na taj SOS telefon. Prvi put dobije neke informacije. Mi smo imali, mi sada nemamo te podatke, tada smo imali vrlo koliko je žena se prvi put javilo i koje su prvi put reagovale i shvatile da postoji neko ko će da ih zaštiti, da ona ne mora da trpi, to nasilje. Naravno, tu sad imamo mnogo nekih još konsekvenci tog porodičnog nasilja, to su deca, to su razni drugi problemi. Ono što se uzima kao nasilje jeste uvek fizičko nasilje kao prvo, ali ne treba zaboraviti da je i psihičko nasilje i seksualno nasilje takođe nasilje, i o njemu se, o tom psihičkom nasilju se mnogo, mnogo retko kod nas priča, i mi dolazimo retko do toga da se i ono procesuira, a ono je mnogo često kod nas, i to je jedna od stvari, to je opšte društveni problem koji treba rešiti. Ja volim da da istaknem da smo mi u našem sudu imali čak i takav slučaj gde psihičko nasilje
procesuirano i završen taj postupak. Tako da moramo da znamo da je to nasilje jedan vrlo i mnogo složen problem. Centar za socijalni rad je recimo institucija koja se kod nas bavi nasiljem, jedna od prvih, da kažem, oni su prvi koji se sreću sa žrtvom i sa nasilnikom. Također, policijska uprava je jedna od institucija koja se prva sreće. Između policije i centra socijalni rad, po mom mišljenju, je dosta dobra saradnja. Naravno, ta saradnja uvek može da bude bolja. I stvar koja je vrlo bitna jeste da mi u Valjevu imamo imamo tu sigurnu kuću koja je u jednu ruku dobro rešenje jer je prva pomoć. Mi smo od 2012. u Valjevu, od kad postoji sigurna kuća, imali 23 žene sa decom koje su bile korisnice te sigurne kuće. To je stvar koja je dobra za prvu pomoć dok žena ne nađe neko bolje rešenje i dok ne nađe rešenje za sebe i obično sebe i svoju decu. Druga stvar koja je bitna jeste da ne samo da shvatimo da je sigurna kuća trajno rešenje. Znači, ona je samo prelazno rešenje, a te mere zaštite koje sud izriče i koje treba da izriče, one su te koje treba da spreče ili da smanje broj. Znači, to nasilje, nažalost, ne može da nestane, ali da taj broj bude što je moguće manji i da to ponašanje bude neprihvatljivo, što mislim da je najvažnije, da mi od tog najranijeg uzrasta, od dece, od predškolskog uzrasta, radimo na tome da je nasilje neprihvatljiva, potpuno neprihvatljiv termin u bilo kom smislu, pa se time, kad počnemo na vrijeme da radimo na tome, dolazimo do toga da imamo što je moguće manji broj nasilja, da tih slučajeva, da to ne bude prihvatljiva varijanta ni u kom smislu. Tako da, ono što bih ja voljela da kažem jeste da ljudi znaju da mi imamo imamo dosta dobar zakonski okvir da možemo da imamo uslove da se borimo protiv nasilja. Naravno, postoji još mnogo koraka koje treba da napravimo i na lokalnom nivou da se to reši, ali ljudi, žrtve nasilja, treba da znaju da treba da prijave svoje nasilje. Takođe, isto treba da radimo na promociji toga da kad neko čuje za nasilje, ako vi čujete da se u stanu pored vas dešava nasilje, naravno da ne treba da ostanemo pasivni i da kažemo šta me briga, to se dešava tamo nekom i to je njihova privatna stvar. To nije privatna stvar, to treba prijaviti i ljudi treba da znaju da mogu anonimno da prijave nasilje. Naravno, niko ne kaže da treba da ga prijave anonimno. Naravno da čovjek treba da stane svojim imenom i prezimenom i kaže jeste taj i taj, radi to i to i nije to nije nikakav greh spasiti nekoga ko je dugo godina žrtva nasilja ili ko je prvi put sada žrtva nasilja, svejedno, ne opravdava niko prvi ili stoti put. Ali obično se o nasilju u porodici neko počne da priča posle dugo godina tog nasilja. Kada se žrtve obično jave, koliko vremena prođe? Žrtve se obično, sad opet ne postoji neki baš sad strogo pravilo kad se jave, ali obično je to posle dugog niza godina tog nasilja. Sad, treba, da bi se žrtva javila i prijavila nasilja, ona mora da zna da ima podršku. I to je na svima nama i na svim institucijama koje se time bave, da žrtvi damo podršku, da se ne bojimo da rešimo taj problem. Prosto sama žrtva mora da ima volju i želju da izađe iz toga, a s druge strane institucije moraju da budu spremne da brzo reaguju na taj izazov, da kažem, da treba da pomognu žrtvi. To je ono što je, to je taj period u kome, taj jedan kratak period u kome mora da se reaguje i mora brzo da se reaguje, efikasno, precizno, tačno, da se zna tačno šta ko tu radi i onda ćemo imati tu efikasnu borbu. Naravno, prevenciju nikad ne treba zaboraviti. Treba reći da mi u Valjevu imamo jedan tim advokata koji se bavi pravnom zaštitom žrtava nasilja. Takođe rade i prevenciju i mislim da je Valjevo sada je u zadnje vreme, ponovo jedno vreme smo bili malo manje medijski propraćeno, to
ta borba protiv nasilja, ali mislim da smo ponovo krenuli malo da više pričamo na tu temu i naravno tom pričom se odmah izazovu i neke reakcije koje su pozitivne. Da se više priča o toj temi u Valjevu, eto, svedoči i predstava koju smo imali nedavno na tu temu, autorke Katarine Vićintijević. Predstava se zove Zaklon, koju imala valjevska publika priliku da vidi. Da. Ta predstava Zaklon, to je jedna odlična predstava koju je Katarina Vićintijević, naša poznata glumica, pisala je tekst za tu predstavu i radila adaptaciju tog teksta. To je monodrama koja je izuzetno dobro prikazala taj problem žrtve, koja je izuzetno dobro pokazala kroz šta sve ta žrtva prolazi, kako ona uopšte ulazi u taj krug nasilja, kako ona i zašto ne može da izađe iz tog kruga nasilja i kako se, nažalost, u toj predstavi, nepostojeći slučaj, to je vrlo konkretan, ona nije se bavila ni jednom konkretnom žrtvom, ona se bavila svim žrtvama, ali u konkretnoj predstavi se završava tako što ta dugogodišnja žrtva, žena, ubija svog partnera, nasilnika, i za to dobija, naravno, kaznu zatvora od 12 godina. Ova predstava, mi smo ovom predstavom, Nataša Perišić je pisala, autorka je tog projekta, mi smo, Savet za rodnu ravnopravnost grada Valjeva je stao i podržao tu predstavu. Mi smo tom predstavom hteli da napravimo jedno društveno angažovano pozorište koje bi pričalo o tom problemu nasilja iz tog jednog drugog ugla. Ja volim da kažem da smo mi u Valjevu imali pretečira u toj oblasti zaštite ljudskih prava, pre svega mislim ovde na ženska prava. Pokušat ćemo da prvi put se priča o jednom institutu koji se zove sindrom žrtve. Znači, to je tek priča o kojoj će se nekad u budućnosti pričati, ali eto, mi smo mislili da je možda sad trenutak da se i to o tome priča. Mi nemamo ujednačenu praksu u Srbiji kako se procesuiraju žene koje su posle dugogodišnjeg nasilja ubile svog partnera. Kod nas je u rasponu od 8 do 14 godina te kazne i treba to, tu praksu treba ujednačiti i mislimo da treba, ja mislim da treba uvesti ili pričati za sad o tom jednom institutu koji se zove sindrom žrtve, koji poznaju neka razvijena zakonodavstva Amerike, Engleske, Australije, gde žrtva, dugogodišnja žrtva, znači podvlačim, dugogodišnja žrtva nasilja, kada izvrši to teško krivično delo u kome sada ona postaje ubica, treba da ima poseban tretman. Znači, samo ne bih voljela da dođe do zabune, da neko misli da mi zalažemo da žrtva ne treba, da bilo kakvo krivično delo, svako krivično delo treba da bude procesuirano, i samo mislimo da treba o tome malo obratiti pažnju na to da je to ipak bio jedan specifičan slučaj u jednom specifičnom psihofizičkom stanju u kome se žrtva godinama nalazi. I svakome bi, mi smo tu predstavu, imali smo premijeru i prvo prikazivanje. Posle oba dve predstave bila je tribina na kome je publika ostala na kraju posle predstave, a gde su predstavnici Policijske uprave Valjevo, Centra za socijalni rad, tužilaštva, suda, grada Valjeva prisustovali toj tribini, taj tim za advokata za borbu protiv nasilja. Gde je bila prosto tribina o toj priči nasilja u porodici, gde se lepo je što i publika učestvovala u tome, što je ponovo neko, imali smo tu interaktivnu priču, nije zanimljivo kad čovek samo priča, zanimljivo je kad još se neko uključi da čujemo i da ti građani, sugrađani nama kažu i da drugim ljudima kažu da taj problem nasilja nije privatna stvar, da se ti stereotipi razbijaju. Nasilnik nije neki određeni tip, znači nasilnik može da bude bilo ko, može da bude bez obzira na obrazovanje, na društveni status, na bogatstvo, siromaštvo, potpuno je nebitno, znači može da bude nasilnik i biva nasilnik, kao što žrtva je takođe, može da bude svako od nas, može da bude žrtva, svako može da bude, bez obzira opet na obrazovanje, na društveni položaj, na bilo šta, znači to nije neka stvar koja se tamo nekom dešava, eto ne znam zašto. To je jedan društveni problem o kome treba pričati i uvek treba pričati,
i koji treba rešavati kroz institucije i nikako da ostavimo da taj problem neko rešava sam sa sobom. Znači, to je društveni problem i treba mu tako i pristupiti. Mi imamo, na primjer, tu nacionalnu strategiju, koju mislim da isto je jedan važan dokument, nacionalna strategija za suzbijanje i sprečavanje borbe protiv nasilja u porodici koja je doneta 2011. godine, koja daje jedan odličan okvir za borbu protiv nasilja u porodici. Onda 1. avgusta ove godine je stupila na snagu Konvencija Saveta Evrope o suzbijanju, znači mi smo potpisali tu konvenciju, o suzbijanju nasilja i sprečavanju nasilja u porodici. Znači, postoje ti okviri u kojima možemo da reagujemo. Znači, sada je samo na nama, na institucijama, na ljudima koji se bave, znači sad mislim i na nevladine organizacije, znači udruženja građana, na svakog od nas pojedinačno, kao i na sve institucije, da napravimo što efikasniji sistem za pomoć žrtvi i za borbu protiv nasilja u porodici. Evo onda za kraj da kažemo možda onima koji su se prepoznali u ovoj priči, kome mogu u Valjevu da se obrate i koja procedura ih čeka i kakav je ishod, na primjer, te procedure. Da ih malo ohrabrimo. Da, svakako treba da prijavi, svaka žrtva treba da prijavi nasilje. Prva, dve su u stvari institucije do kojih ljudi obično dolaze. Sve jedno je, znači da li će se prvo prijaviti policijskoj upravi ili će se prvo prijaviti centru za socijalni rad ili će se javiti policijskoj upravi. Te dve institucije imaju jako dobru saradnju i njihove se informacije inače razmenjuju i dopunjuju. Mogu da budu sasvim sigurni da i u Centru za socijalni rad, znači 100% mogu da budu sigurni da u Centru za socijalni rad i u policijskoj upravi, znači bez ikakve razlike, postoji tim obučenih, stručnih i efikasnih ljudi koji će im na najbolji mogući način pomoći da reše taj svoj problem. Znači, ne postoji niko u te dve institucije koji će reći, e baš me briga što se ti sad javila, javi mi se za 5 dana, pa nema veze šta će ti se desiti. Znači, to ne postoji. Znači, i jedan i drugi tim rade 24 sata. Znači, i policija rade 24 sata i Centar za socijalni rad ima svoj tim koji je mobilni, koji je, oni to zovu pasivno dežurstvo, koji se 24 sata javlja na svoje telefone centra, gde, znači, žrtva u svakom trenutku može da se prijavi. Takođe, žrtva može da se javi u tužilaštvo i oni isto imaju, i oni isto prijavljuju, mogu da se prijavi žrtva u tužilaštvo i oni takođe postupaju po svim tim prijavama, znači ništa se ne odbacuje a priori, sad je neko, znači ne postoji, ali ove dve su neke institucije koje možda nije loše reći ovde da ako žrtva ima nekih povreda ili nešto, nije loše da se to zabeleži u zdravstvenom centru, ali svakako ove dve institucije su institucije koje će uvek dati podršku žrtvi i svaki se, znači ne postoji ni jedna prijava koja se neće obraditi na neki način. Da li će, svako će izaći na teren od ovih službi. Znači, to su prosto već dugo godina obučeni timovi koji tačno imaju svoje procedure i žrtva može da bude potpuno sigurna da joj se neće desiti da je to prijavila za džabe. A procedure? Procedure imate sada zavisnosti od toga kad oni izađu na teren, znači službenici kad izađu na teren, zavisi oni na licu mesta prave ili dok je poziv ili već u zavisnosti od slučaja. One prave svoju procenu i postoje hitne procedure gde se u roku 24 sata rešava problem žrtve. Znači, sada smo mi stigli na taj nivo. Znači, daleko od toga da ja kažem da problema nema, problema ima, ali znači žrtva mora da zna da postoji stručan tim ljudi koji će da joj pomognu. Znači, svakako postoje te ubrzane procedure gde se to rešava, postoje posle postupci koji se rešavaju u određenom, pa sad to je već stvar suda, kojim oni tempom to rade, kakvi su dokazi, kakvi su svedoci i tako dalje i tako dalje. Znači, to je već stvar procedure, ali svakako žrtva mora da zna, treba da zna da u slučaju da prijavi nasilje, da će se ove institucije vrlo ozbiljno, stručno i efikasno, najefikasnije što mogu, znači to ne... Znate kako, taj problem, sad to je jedna vrlo teška stvar, dakle meni sad iz ovog ugla kad pričam, da kažem, to će biti, tako je, to je super. Ali meni je potpuno jasno da se ta žrtva nalazi u problemu i da ona šta se proživljava i da njeni minut nije minut, nego je godina i tako dalje, ja to znam. Ali prosto to
žrtva mora da zna da ima podršku, to je važno da se kaže i ono što je najvažnije da žrtva zna u svakom trenutku da ima podršku i ko može da joj pomogne. Znači, postoje institucije koje to rade, timovi ljudi koji to rade, znači ne tamo neka bezlični neki ljudi, to su ljudi koji to rade i koji su obučeni i stručni da pomognu žrtvi u svakom trenutku. Hvala vam na gostovanju u jutarnjem programu. Hvala lepo. Vidimo se sljedećom već nekom prilikom. Hvala vam još jednom.